Zdravo ljudi, nestala nam je majka na Zlatiboru. Nestala je pred 3 dana, danas je 3. dan. Zadnji put je viđena u 8 sati u apartmanu. Izašla iz apartmana da se prošeta, tu i se gubi svaki trag. Na sebi ima monton kamel boje, crne pamučne trenerice, krznene krem čizme i crnu torbicu, plavu kosu malo duže od ramena. Molim vas, pomozite nam. Molim vas ljudi, molim vas, pomozite nam, to nam je majka, ona je majka 3 dece. Ne znamo šta da radimo više, molim vas, pomozite nam, potrebno je da nam se priključi još ljudi. Ako imate bilo kakvu informaciju, zovite na 060-557-6764. Molim vas, svaka pomoć nam znači. Hvala. Otišla je u garderobi koju vidite na slici i ovako izgleda Jovana Marjanović. Ukoliko neko nešto zna o njoj ili je prepozna, neka se javi na sledeće brojeve telefona. 060-55-76-764 064-891-93-12 ili 062-154-0424. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.